zaista Milica i Mensur urlali da me balavice razvlače po realitiju. Milica Veselinović nakon nove rasprave sa Mensurom i Darpešićem otišla je u sobu i napravila novu scenu. Meni ovo ne treba u životu, da me balavice ovde razvlače po realitiju, rekao je Mensur. Nemoj da me svrstavaš ovde sa svima, kroz zube je rekla Milica. Isti ste sve, odbrusao je Ajdarpašić. E sad ćeš da vidiš, rekla je Milica i otišla u sobu. Vrati se ovamo, nemoj da mi mafijaš debilčino mala, dobacio je Mensur. Šta ti glumiš tu, držiš se za glavu, kao da sam ti ne znam šta uradio, rekao je Mensur. Skloni se od mene, bre, zaurlala je Milica. U ti majku kako si bolesna, viknuo je Mensur. I ja tebi majku, opet mi psuješ majku i vređaš me, vriskala je Veselinovićeva. Tvoja majka mene mrzi, dodao je. Ma šta mene boli uvo, ja sam i dalje uz tebe. Ti dovodiš sve u situaciju da se ovako postavljaju stvari, vikala je. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.